Dobrodošli u novu sezonu serijala Preci a počeci. U prethodnoj sezoni smo zajedno uspeli da naučimo razne zanimljive stvari, upoznamo se sa starim i zaboravljenim zanatima, kao i da naučimo mnogo novih pojmova za koje do sada niste čuli. Junaci naše današnje priče su deca iz osnovne škole Ivan Gundulić iz Novog Sada. Sigurni smo da jedva čekate da ih upoznate. Petra. Ona voli da crta i da peva. Prava je umetnička duša. Voli da zabavlja drugare, a volela bi da postane učiteljica ili vaspitačica. Ivan. Voli da se igra, da gleda dečije filmove i veoma je druželjubiv. Voli da vozi rolere i skate. Kada poraste, voleo bi da radi u muzeju, jer mu to deluje kao interesantan posao. Natalija. Kreativna devojčica koja voli svašta da pravi. Šije, slika, pravi frizure, a od svega najviše voli da glumi. Takođe, ona voli da pleše i da se bavi fotografijom. Njena velika ljubav su konji i jahanje. Kad poraste, volela bi da radi na televiziji. Ja sam Nikola, rođeni avanturista. Uvek sam spreman za novu akciju, volim da vozim rolere, čitam knjige i gledam dokumentarne filmove. Učenik sam trećeg razreda gimnazije Jovan Jovanović Zmaj. Mnogo me zanimaju istorija i geografija i obožavam da putujem, upoznajem nove ljude i uživam u prirodi. U ovoj sezoni biću deo ove avanture, tokom koje ćemo naučiti mnogo zanimljivih stvari, novih reči i običaja i siguran sam dobro se zabaviti. Vidite papir, da vidimo šta piše. Šta je to galaksija? Galaksija je kao možda neko drugo ime za svemir. Ili možda neka planeta koja se zove galaksija. Galaksija je možda neka planeta na svemiru, mislim jeste, ali... Galaksija je možda kao neka oblast svemira. Svemir je neka kao crna rupa u kojoj nema gravitacije i ne možemo da dišemo. Ima puno planeta i zvezda i svega. Kao neka planeta, nešto, neka... Možda ne mora da bude ni planeta, možda svemir je zvezda. Svemir je kao nešto, neka neograničena oblast koja nema ni početak ni kraj. Možda neka posebna zvezda ili posebna planeta neka. Ili čak možda neko mesto gde se nalaze neke zvezde koje su mnogo drugačije od ostalih zvezda i neke drugačije planete, tako nešto možda. Mene to najviše podseća kao da je to samo drugo ime, neko za svemir. Pa je sve izvan toga kao crno i ništa se ne vidi, planeti i zvezde. Mene podsjeća na neki onaj što teleportuje. Neki. Under portal. Pa da, tako portal, nešto. Portal, da. Da, portal. Portal neki. Pa kao nešto što te od jednog mesta pa kad uđeš prebacite na neko nešto drugo mesto. Nešto što te teleportuje. Da. Ja mislim da nema života na galaksiji zato što nema vazduha, a onda ne bi niko mogao i tamo da živi. Možda ima vanzemaljac. Ne. Možda. Možda. Pa ćemo da pitamo ljude šta oni misle. Da. Može, ajmo! Dobar dan. Dobar dan, zvolite. Da li znate šta je to galaksija? Šta je to galaksija? Znam. Galaksija je skup sazvežđa. Imamo mnogo galaksija. U jednoj galaksiji imamo preko 300-400.000 zvezda, je li tako? Znaš šta je svemir je? Galaksija? Pa kako ne znam, s obzirom da predajem
geografiju, to je jedan zvezdani skup sa više milijarda zvezda, a naša galaksija se zove, znaš ti kako? Ne, mi otkrivamo. Onda se zove Mlečni put ili ona čokoladica koju volite da kupite, zove se Milky Way. Znači, to je naša galaksija. To su veliki zvezdani sistemi, a trebalo bi i ove što su šesti razred ovde možda još. I oni bi trebalo to da znaju. Ne znam. Nisam siguran, jel možda mi objasniš? Pa i mi otkrijem. A na šta vas podsjeća? Pa na nešto veliko. Ogromno. Galaksija, ne bi znala. A na šta vas podsjeća? Pa ja kad sam bila mala, postojale su novine koje su se zvale Galaksija i govorili su o nebeskim telima, o planetama, o Mlečnom putu, o zvezdama i tako. Joj, pa ne bi baš znala tačan odgovor. A na šta vas podsjeća? Podsjeća me na zvezde, svemir, planete i sve što nas okružuje na nebeskom svodu. Gde ste, ekipa? Šta otkrivate danas? Otkrivamo šta je to galaksija. Šta je to galaksija? Šta ste dobili kao odgovore? Da je to zapravo svemir i da mi imamo galaksiju Mlečni put koji ima preko 300-400 hiljada zvezda. Tako je, zapravo galaksija ili svemir je vrlo slično i predstavlja beskonačni prostor u kom se nalaze planete, zvezde, komete i sazvežđa. Postoji veliki broj galaksija i konkretno naša galaksija je Mlečni put. I od davnina zapravo ljudi teže da saznaju kolika je galaksija, gde je kraj galaksija, koliko postoje galaksije i trenutno se pokušava da se nađe da li postoji život u nekim drugim galaksijama osim u našem Mlečnom putu. Ovde na tvrđavi baš ima muzej svemira, tako da ako hoćete možemo da odemo da nam neko objasni malo više o galaksiji, a možda i da vidimo šta se sve nalazi u našoj galaksiji. Da. Hoćete? Ajde. Došli smo da saznamo šta je to galaksija, ali ovo je pravo mesto za to. E pa ovo je najbolje mesto za to da saznate šta je galaksija. Gde se mi nalazimo? Nalazite se u Svemirskom muzeju koji se nalazi na Petrovaradinskoj tvrđavi. Dakle, galaksiju možete da zamislite kao jedan veliki sistem koji je sačinjen od zvezda, međuzvezdane materije, gasa i prašine i svih malih i velikih tela koji su gravitacijom povezani zajedno, znači u jedan veliki sistem, sva ta tela i sve ovo što sam navela, kao što su međuzvezdana materija, gas i prašina, sve to zajedno vezano gravitacijom. Sad, možete to da zamislite možda kao veliku šerpu i jednu supu u njoj u kojoj ima jako puno začina i sve to zajedno ivicama šerpom koja bi predstavljala onako neku gravitaciju, sve to zajedno, to što se kaže kao jedna velika supa. E pa tako su i galaksije jedni veliki sistemi u kojima imamo mnogo toga. Dakle, ovo što vidite ovde jeste replika indijskog lunarnog rovera koji je bio na mesecu. I sad mi smo pokušali da ga, jel te, u što realnijoj slici i prilici predstavimo ovde deci koja dolaze da mogu da ga vide. Koliko galaksija postoji i da li znamo koliko zapravo postoji galaksija i u kojoj mi živimo galaksiji? Dakle, mi živimo u galaksiji, spiralnoj galaksiji, koja je Mlečni put i galaksija u univerzumu zapravo ima na milijarde. Dakle, ne mogu ni da vam kažem tačan broj, ima ih, da kažem, to je enormni broj galaksija koje zapravo postoje i one se, neke od njih se grupišu i prave velika galaktička jata, a neke su, što se kaže, i u manjim galaktičkim jatima. Ali sad ja tačan broj da vam kažem, to je, ne možete ni da ga zamislite. Koliko astronaut dugo može da bude u svemiru? Pa u suštini najduže vreme koje je neko proveo u svemiru jeste recimo do godinu dana, ali naravno ne konstantno, već u iscepkanim etapama. Zašto? Zato što astronauti ne mogu da provode gore dosta dugo vremena. Iz razloga što se njihove kosti
izdužuju, mišići im slabe i atrofiraju i da ne bi došlo do, također i uticaj svemirskog zračenja je veoma veliko i da ne bi došlo do neželjenih, da kažemo, medicinskih efekata, to jest do atrofiranja mišića u potpunosti, do nekih problema sa kostima, preveliko izloženosti radijaciji, oni i ne mogu previše vremena da provedu tamo, ali čovjek koji je najduže vremena proveo u svemiru jeste do godinu dana, ali naravno ne konstantno, već u iscepkanim etapama. A kako njima pomaže to njihovo delo? Kako im pomaže u svemiru? A sad imamo astronauta iza nas. Kao što vidite, to je jedan glomazan skafander i on ima dosta slojeva. Zašto je takav? Zašto je tako i debeo i velik? I oni imaju i ovu kaciju. Kao što vidjeli, imaju duplo staklo. Jedno koje je zatamljeno i ovo drugo koje je providno. Zato što je u svemiru jako hladno. Zato što su izloženi radijaciji. I pre svega da bi se štitili od svih tih uticaja, oni moraju da budu dobro, da kažemo, upakovani. Kao kad vi izađete zimi da se igrate na snegu, morate dobro da se obučete, da vam ne bude hladno i da jel te se ne skvasite. Koja nebeska tela se nalaze u našoj galaksiji? Dakle, u svakoj galaksiji imate tela, imate zvezde, imate komete, imate planete, imate asteroide, naravno. I ono što je najzanimljivije svima, u centru galaksija imamo jedan veoma zanimljiv fenomen, a to je crna rupa. Jeste čuli nekad za crne rupe? Dakle, u centru svake galaksije nalazi se jedna supermasivna crna rupa. A to da pojasnimo odmah sada na početku, to nisu nikakve rupe zapravo kroz koje nešto može da propadne. To su tela koja su veoma, kako da kažem, imaju veliku, veliku gustinu, imaju veliku, veliku masu i jako, jako gravitaciju. I od njih svetlo ne može da pobegne, pa u suštini mi ne možemo da detektujemo to zračenje, to jest to svetlo. I zbog toga se one nama prikazuju nam se kao crne rupe u suštini, kao crni predeli koji imaju enormno veliku gravitaciju, ali to zapravo nisu rupe u svemiru, već su objekti koji, kažem, su veoma gusti, imaju veliku masu i veliku gravitaciju. I od njih ne može svetlo da pobegne. Hoćete da vam pokažem galaksije i da vidite šta se nalazi unutar našeg planetarijuma? Može. Ajmo.